cool, ja upalim se pa ko je tu je. Pa dobro, to si često, mene dugo nije bilo. Ali tu ću biti sad češće. Jeli? Bravo. Da. Šta ima? Ništa, krov, pravo ti kažem, danas sam malo odmarala, počeo tek sneg da pada neki. Ja sam mišla malo da se sunča, vidiš kako sam crna. Di si se sunčala? Išla malo da se sunčam u solari. Solarium, da. Jebe, Ivana, hvala ti sunce. U solarium i klopala i to je to. Bravo, kosu vidim, nisi oprala, svezala si je, dobro? Jesam ja oprala, nego sam me malo vezala od promene. Ivan Gajski, hvala. Ali vidi kako sam polutila. Na napuhavanje ona. Di ti onaj da se... Pa znaš ona lutka uzme pa... Duvaš. Jesu, pa imam još. Ajde vidim, molim. Nemoj, prljave sad. Nisam ja oprom, čekaj moj. Tapkamo, ljudi, šerovamo. Ljudi, možemo mi tapka, pa neće nas valjda Maja pobjeđivati. Ljudi, tapkamo, šerovamo, tek su upalili. Ajde, donesi da vidimo. Ne, imam lutku, bolan, da si ti normalno. Imaš 100%. Najbolje, te ne vidim. Vidio, djeluješ ti meni tako? Ja, kako, majke ti? Kako? Neki manijak što ima lutku na napuhavanju. Majo, jebote život. Šalimo se malo. Ja sam samo to imam da bi trenirao, nemam ja... Dobro. Ljudi, šerujemo live tapkom, ajmo malo da pojačamo. A znaš kako je dobro, kad imaš tu lutku, dobro. Prije je to bilo drugčije, znaš. Prije imaš tu lutku i onda uhvatiš neko normalno žensko, onda ti je to velika razlika. Sad je isto. Sve, znaš, plastika, isto. Znaš, sad je to jako dobro, iskoristiš taj trening. Čekaj malo da šerujem ja ovo pro. Pa dobro. U pravu si, Krova, to se reci slobodno. Da. Pozdrav ljudi, tapkamo šerujemo, ajmo malo da se aktiviramo, ajde. Jesi vidjela da imaju sad one baš lutke skupe po 10-15 hiljada koštaju? A ko živa, ko prava lutka? Nisam, a šta? Sve ima, ono isto i pušta i glasove i sve i... Nije ono naš uzmeš pa naduvaš, nego baš lutka. Osjećaj. Kakav, pa nisi kupio ženu, Bog, tu bio lutka, kako čuj osjećaj. A misliš kad ti nju ufatiš, jel? Da. Isto ko žensko. Mislim, ko... Sve. Da, 30-40 kila ima, da. Luka, hvala ti Luka, veliki pozdrav. Dobro, znači probao se, vidiš kako znaš, a? Ti sam to probao, Bog te 15.000 košta. Još uvijek mogu, imam šta da jebem, tako da mi nije baš toliko potrebno, ali ne znam, možda ću za kojih 5-10 godina skupiti neke pare, pa... Slušajte Vesnu šta piše, Vesna je ovdje Bruce Lee. Znači, kulturica na maks. Ljudi, tapkamo šerovamo, ajmo malo da se aktiviramo. Nećemo upaliti, sutra uveć idemo u gradu, izlazak. Opa, čekaj 15k, evo Vuklav se raspituje. Eura, brate, Marija Griner, hvala ti. Da, one nisu normalni, 10 ceco. Da, ali prava, Majo, ko ti? Mislim, tako, znaš, ono, ne, mislim... Ja ne postoji. Visinom... Čekaj, majke, sad ću prvo, sad da nije gola slika, Boga mi sam švijet. Kako da upišem to? Lutka za seks. Čekaj. Prave, Boga mi, znaš kako? Dobro, XXX, što mi pišeš to 5 puta? Ja sam vidjela da sutra ima, nemoj da me praviš ludom, ja sad ću da putam. Vidjela sam sutra da ima u gradu, nisam luda ima. Gledaj Majo. Ajde. Gledaj Majo. Prava. Gdje si nešto po tome liči na Denise Dame? A nije, bolan, vidi glavu. Prava, bolan. I kako se ljubiš s njom? Imamo Torć. Šta ja znam kako se ljubiš s njom, bolan? Šta se ljubiš se? Nije ovo da taj vodaš za ruku i sad ti šetaš, njom odeš na večeru s njom. Vidimo ljudi, majko mila. Pa ljudi, pričamo, moramo da... Šta zanimaju nas tebi? Gde si, doco? Ljudi, tapkamo, šerovamo, ajmo malo da se aktiviramo. Pa ne, kako imamo to upali. A čika, ljubim ti srce ludo. Otiši se ljudi. Joj, koja ludila. Ja, neš da pare, da se ljubiš njom. Kako? Evo rukavica. Vidi, oni imaju rukavicu, Nerma. Ljudi, sad imamo puta 5, sad nam treba nešto jako, ljudi. Daj ba, tihi ubica, aj nerviraš me, druže. Imamo puta 5 rukavicu, halo. Mali buljubi, brat. Da, hvala puno, ljudi, ajmo svi zajedno, ljudi, pa treba nam nešto jako, nije, ovo je puta 5. Buši, buš. I ljudi, ako sad baci nešto, ako me ona pobjedi. Malibu, king of TikTok in the house.
Kroatosova, Ančika moja Mido. Alo, nemaš ti za kifle. Polako. Kukule. Znaš ti da kod mene stvarno nema pravila. Ono večer kad smo igrali, znaš, bukvalno evo, jedan dan bude loše, preksinoć sam ubila. Kod mene isto stvarno nema pravila. Ja svaki dan sve jači. Stvarno, evo. Ajde, si 5 godina. Jetske, gang, ge, ajfa, ge. Svi, laku noć, Malibu, laku noć. Ljubite, brat. Lijepo spavaj, hvala ti sam. Đavolčiće, hvala Đavolčiću. Ljudi, svi zajedno, gdje nam je doktor? Znaš kakav je lijep osjećaj? Kakav je lijep osjećaj kad si najjači? U stvari ti znaš, ti si u Zadru si bila najjača. Dragice, hvala ti. Znaš, nemaš ti niko ništa. Pa dobro, to si u pravu. Odmah ti bude raspoloženje, super i sve. Normalno. Dobro, to je doktor. Tapkamo ljudi šerom, ajmo... Ja bi ju u Zadruzi poderao. Jebao bi mamu Kako restrikciju? Zato što si perverzna. Ja perverzna? Nije, neke kao teme koje mogu biti, ne znam. Ja dobila restrikciju, on pokazuje lutku. Obučenu. Da nije zbog ovoga, pa nije normalno. A nije. Laku noć, Malibu, ljubite, brat, hvala ti na sve. Ančika moja luda. Midoni. Nina. Još jelku imaš. Kad skida jelka u Srbiji? U martu? Ja stvarno ne znam, znaš koliko jelka, da ovo sada skidam, a trebalo okupiti kada sam lud. Pa šta ćeš ostati do sljedećeg Božića, šta? Pozdrav, noć na mora. Leo, brate, sine mali. Ni tapko, ni šero nisi blok. Anči! Pozdrav, Anči! Visa, gdje je moja šapička luda? To je tvoj Anči. Anči je kraljica. Kraljica, hvala Anči. Dobro je, ludo. Ne bacaj na dvije strane. Hvala. Elvizo. Natalija. Ančika moja. Hvala puno. Baguje li meni ili? Otkud ja znam, jel te baguje li meni? Otkud ja znam, jel te baguje? Pozdrav, Goga. Ljudi, tapkom. Derevo malu Maju Marinković. Jel bagujem, ljudi? Ne. A tebi ne bagujem, tebi ne mogu bagovat, njima. I meni baguje. Just a moment, please. A gdje su nam oni filteri ludi što smo ih stavljali ranije? Sad baguješ. Ja ga ne čujem ništa. Sad sam tu. Jel sad okej? Da. Tapkamo ljudi, šeramo, ajmo malo se aktiviramo. Znači mora ljudi. Okej. Ljudi, pazimo da nas ova mala ne pobjedi. Hvala, Luka. Dobra je Maja. Kakvi ih ima, ona je još dobra. Ajde, kro. Suzile! A jesi divljakuša, nemoj zajebavati. Jesi divlja. Pa u kom smislu, što znači to? Znaš ti u kom smislu? Ja sam stvarno ovako i drugi, i mnogo dobra, ali kad me nagaze, što da radim? Razum? Da, jasno. Tapkamo ljudi. Budite spremni za rukavicu. Koju rukavicu? Nemamo rukavicu. Ili imamo? Kakva ti rukavica? Ko pobjedit ćeš na rukavicu, jel? Pa da probam. Ajmo ljudi da šeramo malo live, šta nam je? Evo kažem, dobra i slatka, ali ubi šerovima. Voli da šera. Kako misliš? Pa šeraš ljudima. Bar ja. Pa normalno. Pa kad se upalim, pa šta da radim? Znaš da ja nikad u životu moj live nisam šer. Ali ja još nisam ti meni veruješ da sam preko već bila treća, rekla sam mi na listi. Ja nisam znala da uđem da vidim to. Pa bila si u ponedjeljak možda treća, kad počne lista. Da. Pa kad počne lista, može biti sa jednim Maniganom, može biti prva. Pa dobro. Ančika, evo